Dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje MMA instituta. Večerašnji gost, možda, da kažemo pionir MMA, pionir borilačkih sportova. Dakle, pionir, bre. Daleko se ne Otac je pravi pionir iz vremena Tita. Pravi pionir. Da ste možda... Jovan Milićević. Ovo, 105 pa opet. Ne, ali ovo nazdravljamo Gagijev rođendan, inače. Hvala. Ja ne pijem. I tvoju vizu. Nazdravljamo i tvoju vizu. Čekaj, ajde da najavimo prvo tu najlepšu vest, a to je viza. A njegov rođendan, ne. Tvoju vizu. Meni su za rođendan poklonili tvoju vizu. Koliko su te puta odbili ovo? 3 puta su me odbili, ali čekaj, još nisam dobio pasoš, ali nadam se da je 3 puta, ovaj 4. pokušaj uspešan. Znači, napokon su dali zeleno svetlo. Veštačka oplodnja. Koliko si puta stavio ti dulet u uglu na UFC-u? Koliko? 2-3 puta. A to je svaki put bilo u Abu Dhabi? Da, u Abu Dhabi. U Ameriku nisam mogao da odem. Kontender i 3 meča je imao skor 2-2. Ja nisam bio ni jedna od ta 4. Što je izgubio, da. Pa 2 puta je pobedio, 2 puta je nemoj izgubio. Pobedio. Ne. Znači 4 puta je išao, 2 puta je izgubio, 2 puta pobedio. S tim što nije sada tu nešto kao filozofiram. Ta 2 puta je stvarno izgubio ja mislim, ali tamo presuđuju bukvalno promili. I da sam sa ovim Rodriguezom... Napokon da neko priča o promilima. Pa da, ali rekli smo po jedno, nema više. Jedno. Ali Ako si... Ne, mislio sam ne 2 odjednom, nego jedno po jedno. Jedno od jedno. Ali sa ovim Rodriguezom na poene, to je Duško ispričao, da. U uglu su mu bili ljudi koji se razumeju i kažu moraš da stisneš, gubiš. Međutim, on ne veruje njima. On misli da vodi, a ja da sam mu rekao gubiš i stisni, moguće da bi pobedi. Taj Rodriguez je ozbiljan borac, on je posebno kautirao ljudi, on je radio na poene i izgubio za nijans. Sad ovaj posljednji meč sa ovim, kako je pomozi, ti si dobar sa izgovorom. Da, onaj. Pogotovo kad su Dagestanci u pitanju. Ndžokovani. Pazi, celu rundu je vodio, ispoštovao taktiku, rvao što kao naš Duško ne rve, ne, izrvao je ovaj crni pojas, on ga dominirao u parteru, njegova runda. I ja sam na snimku video, znaš, kad sam gledao, ja poslije ću pričam, ne volim ni da gledam kad nisam tamo. Ma neću pričati, samo da zaboravimo to što... Čekaj bre, nemoj ti... Izvijem se. 30 sekundi pre tog nokauta ja vidim da je izašao iz priče rvanja. Ne možeš da izađeš, to sam mu rekao, ne možeš da izađeš iz priče rvanja. I on se odvaja od njega, naš taktika je bila da ga drži totalno na dalekoj distanci, da ovaj ne može ni nogom da pogodi i kad priđe tada upucava i to je i radio. I on se odvoji, to je vrhunski, pa 30 sekundi je bilo dovoljno kad je ušao u njegovu priču, odvoji ga i oni laktom preko ruke. I opet tih 12 sekundi, kod nas se sve dešava u 12 sekundi. On je gubio... Ja pravim decu u 12 sekundi. Da. Ovo je sad bar znam da Duško nije kriv, već ti što nisi bio s njim. Sad ćemo da ispravimo to, Dule ne breji ništa, sve će biti. Koliko misliš da mu je oduzelo to što nisi bio tu? Ja rekao deci. Ne, koliko misliš da mu je oduzelo što nisi stavio? Pa oduzelo je, pa eto, to su tamo, to je par procenata, ja bih ga odmah navodio, recimo u posljednjem meču, udaljio si se, moraš da rveš, ulazi, on sluša mene, znači rekao je. Reci mi, koliko tebi teško padaju njegovi mečevi? Ma šta padaju bre, ja popijem za smirenje. Ne, kad sam sa njim nema problema. Znate, mi se tamo šalimo, zafrkavamo i nema nikakve tenzije, opušteno. Ali kad nisam tamo, ja ni ne gledam meče. Evo ovaj posljednji se kad je pobedio onog Pitola. Šalje mi ovaj čovjek, ja nisam gledao, ja spavao. Koliko sam mogu popijem za smirenje i spavam. Šta je da gledam kad ne mogu da mu pomogu? I stiže mi, vidim, kling poruka, ja pročitam viče to, ja rekao, ne verujem da mi viče to izgubio, nego naš pobedio, ja pitam, je li pobedio? Jeste. I onda ne gledam, ne mogu da gledam. A reci mi kako se zove... Imamo jednu istu stvar, ja isto popijem kada gledam Duleca. A ja sam mislio na neku drugu stvar, da, dobro, nema.
Šta ste da kažeš, Eđe? Ti praktično već osjećaš ceo meč pre nego što se on nije ni odigrao. Pa gledaj sad... Pa to samo mogu i ovaj Chuck Norris. Šnori se čače. Šnoris. Čiova, jo. Znaš kako ide taj proces sad ja pričam kako jeste, što se tiče mene i moje glave. Kad dobijemo protivnika, u tom i jeste poenta što ja smatram da ne treba borac da ima više od 3-4 meča godišnje, to je 4 meša, mislim. Mnogo, da. Zato što totalno je, kad si van priprema, onda radimo na podizanju tehnika, nedostatak, ako loše rvemo, ako je ovo. A kad uđemo u tu priču, kad dobije protivnik, onda se ulazi pogleda, izanaliziram sve mečeve, ali uglavnom idem na posljednje, recimo, posljednje 2 godine, znaš, šta gledati sad, u daljini šta je bio. I onda se vidi gde je on dobar i sad šta je još druga stvar. Ne mogu ja sad, kad bi mi dali bilo kog borca, da ja moram da znam šta on može. A ja Duška znam od malena. Sad i Stefan je već duže vreme tu, evo i Olimpičić, što bi rekao. I on je tu i sad njih znam šta mogu. Shvataš, ja ne mogu da navodim na taktiku ako ne znam šta moj borac može. Onda izanaliziramo gde su mu loše strane i onda samo drilujemo to, čak i tu je bitno ljudi iz kluba. Zato je recimo bitan i klub. Sad se oformila i ozbiljna ekipa, ali pre kad je on radio, ne znam, bukvalno nije bilo sa rekreativcima je radio. Jer oni moraju kao da simuliraju tog čovjeka. Jer to što mi pričamo da odemo u drugi klub i da sparingujemo, što i oni isto kažu. Šta ja odem tamo se bijem sa nekim, znaš, kao da se pobijemo, da radimo žestoko. Pa nema pojma, ovaj moj kontragarda, ja se bijem sa čovjekom koji je, znaš, u normalnom gardu. Ali svi što te prekidam, možemo da se dogovorimo u pičku maternu, da se dogovorimo u nešto. Ljudi, radimo UFC, najveći vrh, znači sad pomažemo Duletu. Radite što vam ja kažem. Pa to u klubu radimo, da. Pa ne, sutra, ako Bog da, dok mi stignemo vas, ti si sad ispred nas. Ko je, Zvezda? A polako, ja ne napadaj me, ćelavi, pa polako. šta, kaži slobodno, ne. Mi smo prijatelji. Uvek ćemo i biti kada jedan sa dužnim poštovanjem. Ja ovog čoveka volim, iako je ćelav. Da se ne ljubim vas. Ajde, poljubite se nekako, bit će nam lakše ovako atmosfera. Ali valjda možda se kaže, ljudi, Dule, Stefan, Limp, nije bitno. I sad ćemo se prilagodimo njima. Tako i radimo. Neće se prilagodiš, nekad više neću ti dođem u klub. Ali ne govoriš za drugog. Pa dobro, uradi se, znaš, ali zanesu se ljudi, ne znam, mi imamo nebitno, govorim sad već prelazimo sa teme na temu, ali... To je kod nas normalno. Pa dobro, da. Kod pozadi pa spreda pa 60. Kod tebe pogotovo toliko. Ja ovdje ne učestvujem. Da, on ne učestvuje. Ima 65 godina još uvijek pegla. Daj, molim te, nećemo tome. Ja viš, nisam iško miš da se pegla. Jao, kako se snalaziš. Nema, gledaju deca. Dobro, deca ne gledajte. Čika Jovan ne pegla sa 65. Do 65 pegla. A idem ispeglan. A, naravno. Šta pričaš do 65 kila, samo pegla ili... Dobro, braj, ti si sad bez obraza. Čekaj, ode sad od sparinga do peglanja, do fajtanja. Pa znaš je najbitnije, samo da se čuje. A nemoj to, bre. Seci ovo. A seci Đoko. Ajde se vratimo. A da što je najgore, ovo je liči izazvano. Nije, on ne nas ocira, to on je jako bezobrazan prema meni. Ja te napeglovala sam. Nije, on je mislio na fajtanje kad se ocira. Jao. Se baciš peglu pa da vidimo. Čekaj, ajde da se vratimo za ovu saradnju. Ako možemo. Da ti se zahvalim za Djedovu. To ti je za rođendan. Za Djedovu, hvala. Djedovu, da. Evo, Djedovo. Skloni da se ne vidi. Šta je problem oko... Djeco, ovo ne radite kod kuće. Šta je problem oko te saradnje? Zašto misliš da... Pa dobro, ja sam htio da kažem da imamo dobru saradnju sa Family Fight timom, sa Bojanom Mihajlovićem. Imat ćemo i mi kad se skućite. Ali, Bog da. Pa treba izaći iz kluba, znaš, iz zone komfora, jer znaš i sam vi, kad su ljudi iz kluba, onda, drugari su, neće ni da se treba, pa pazite se više. I onda kad odemo u drugi klub, onda treba tu raditi opuštenije i da kažem jače. Sad,
opet sad, kažem, skačemo na s teme na temu, sad da uopšte dotičemo tu priču. Možemo kasnije da se Pa vratimo može, oko tog načina sparingovanja, recimo, da. Ali... Generalno, na pripremama smo stali analize protivnika, poznaješ svog borca i prema njemu... Jedini razuman čovjek. I prema njemu kreiraš taktiku. A sad, na šta mene interesuje? Svako ko malo bolje poznaje MMA, može da analizira jednog i drugog borca i da napravi taktiku, ali razlika je kod tebe jer ti to osjećaš. Pa gle, znači nigde ni u jednom... Pa ne znam, ja mislim i ostale sportove, ali u borilačkim garantovano nigde nije toliko bitna taktika kao... Ti imaš ovdje, ajde da kažem, 3 da generalizujem sporta i sad ti možeš da navedeš ovoga ako je dobar udarač da ga navedeš u rvanje, da je on loš. Ili ako je, ne znam, dobar rvač da ga pobediš u parteru. Znači tu je taktika izuzetno bitna. I sad što se toga tiče, ja sam rekao, ja izanaliziram i bukvalno ja... A dobro, sad tolike godine sam da izvinaš, kako ono se kaže u... U sportu? U sportu, da. I onda i kad legnem da spavam, ja prolazim kroz to. Taj detalj mi je specijalno interesuje. I kad spavaš, i kad ručaš, i kad si na poslu, tebi je non stop njegov meč u glavi. Donem na poslu, otpustit će me. Šalim se. Koliko je to teško? Koliko je teško istirati? Pa nije teško, znači meni je to život, ja to volim i kažem ti, evo sad kad smo dotakli to, ja vrtim kroz glavu. Jel te troši to? Pa ne trošim. Jer ja probam da, znaš što je za mene izazov, da nađemo rešenje kako da dođemo na najslabiju tačku gde je pobediv, a ne da idemo tamo. Znaš, ono kao, ja neću da radim parter, nego ću da se bijem sa njim. Pa neću se bijem, ako je onaj dobar udarač i vidim da jače udara, onda ću da probam da ga pobedim u parteru ili obrnuto. Ali sad to, znaš, sve je to teorija, ali ako ti nemaš borca koji vlada sad sata 3 segmenta, udaranje, rvanje, parter, a znamo svi u UFC sad i MMA svetski, pa to su ljudi da odu u pojedinačne sportove, verovatno bi osvojili medalje na nekim ozbiljnim takmičenjima, evropskim možda i svetskim. I sad ti moraš da imaš borca koji stvarno vlada tim segmentima na baš visokom nivou. Normalno, negde je bolji, negde je lošiji i onda navodimo tamo. I svako ima svoje neke i moj borac ili, glupo mi govorim moj borac, ali naš borac i taj protivnik, oni imaju neke svoje slabe strane. Ne znam, možda je sporiji, možda je manje kondiciono izdržljiv i onda ga loviti na to u prvoj rundi, taktizirati, pa ići u drugu, pa u trećoj ga pobediti. Ne, meni uopšte to nije, znaš, neko mučenje, nego baš izazov, kreativnost, jer to je kreativnost. To je ono, možda ti iz te stare generacije si jedini koji ima taj pristup. Baš tebi je na prvo mesto taktika. Izvini, gde ode bre ovaj? Pusti ga, sigurniji su. Javi se, Dragane! Reci mi, kako se zove, da li ti koliko, 20 godina, znači, držiš klub? Pa držim kluba, pazi, ja sam u sportu, pa evo sad, bukvalno možda i više od 50 godina, ali nek bude 50. Znači, kako su ti ljudi shvatali sa tim taktičkim zamislima pre 20 godina? Pa dobro, nije bilo pre 20 godina, znaš, trebalo je... Tad si počeo tako da... Pa nisam tad, mislim, tad smo radili, bilo je... Više džiu-džica, tako? Pa da, dobro, ja, znaš, ja rekao će me... U kom momentu si ti provalio da je primaran segment taktika u tvom načinu pripremanja boraca? Kad si to... To nije bilo do skoro. Pa nije, znaš, ali recimo... Neko tebe, nego generalno. Uz Duška sam normalno i ja sazrevao... Evoluirao je to. Pa pre njega jedino mogu da... Znaš, ne mogu ja sad poredim po uspesima, po dostignuću mog sina Saleta, Aleksandra Milićevića i njega. I dobro, sad si i ti tu i Stefan.
I Borko. Aj, Borislava da spomenem. Koji je Boris? Koji nije tu, ali ajde. Koji nije tu, a i kad je tu, koji da nije tu. Nego... Naš... Pričao sam, nisam bio tu. Koja je tema? A nismo pričali onome što tebe interesuje. Što nikako. Ne, govorimo o tome, o taktici. Gle, uglavnom je to, ajde, srećan ti rođen. Hvala. Živio. Ne radite ovo kod kuće. Limpe, pa dobro, brate, ko završi karijeru treba da... Samo da kažeš za Limpa, on nije da ne pije, nego skida kilažu. Moj kum nije pička, već skida kilažu. Zato što ne sme se bio 100 kila, izvinjam se. Koji moment je? To je bilo znači još sa Saletom. Pa vidi, to svi znamo kad su u pitanju amaterski mečevi. Tamo je veoma nejasno, ti ne možeš praviš taktiku. Pa ne znaš protivnika, imaš više mečeva, da. Slabije slušaju borci. Pa nešto slabije, da. Iskustva. Znaš čega sam sad setio? Sjećam se jedan od prvih Duletovih mečeva kad smo bili na Šumicama, kad smo pravili... Ne, Šumice, to je pre Delta City je bilo. Šumice, amatersko prvenstvo Srbije. Sjećaš se kad je Dule... Nije on nikad učestvovao, tu si se zeznuo. Pa ko je nakutirao Stefan, kako nije? Kog Stefana? Delta, a ne, to je ovaj drugi momak, Strahinja. Šumice 100%. Strahinja. Stefan. Ja ti kažem manje ovoga... Nije do ovoga. Vatrene vode. Manje vina. Nemoj manje vreme. Ne da pojačaš smanje. Kad budeš počeo ovako da radiš... On je bio ozbiljan za Đedovu da će popiti celo. Jer ga napadaju zeka. A stani, znači Dule nije nikad radio... Deltu, da. Evo, hoćeš da ti samo objasnim zašto nije radio državno... Nije državno prvenstvo nijedno radio. Pa prvo državno prvenstvo, on treba da radi u 8-4. I u 8-4, on je tad bio, recimo, 83, 82. I radi 8-4. I nikog nema u 8-4. Nego je bilo u 9-3, bio je Radaković, Ilić, kako se zove, Denić. Da, kategorija. Ne, to su bile ozbiljne. I sad on kaže ja jedino da radim 9-3. Međutim, to on je ne znam koliko ima, 18-19 godina, nemam pojma. I kasnije ulazi u pubertet i ne... I ja mu kažem, ne još ti nisi još uvijek ni 8-4, a kamoli da radiš 9-3. I tad nije radio prvo. A sljedeće godine mi, poučeni kao iskustvom, on ode u 9-3. I onda sljedeće godine nije bilo ni u 9-3, ni plus 9-3. Marko Petković je bio plus 9-3, on 9-3 nisu radili uopšte. Tako da ni... A to pričaš ovaj... Nisam bio bez meča. Ne, on je radio onaj Delta City, tako, tamo je imao koliko, 3 meča. Tamo je bilo dosta, da. I tad je ono... I tog meča se sjeća, samo mislio sam da nije to prvi. Dolaze do finala, Duško jeste. Ma gdje, pa Dule nas je sve poništio, s kim god je radio... Ne, zadnji meč je bio egal. I mi nismo smjeli da damo zbog Jove, zato smo se ga plašili. Bio i sa Hasanom je bilo. Odmah. Sa Hasanom se baš sećam, da. Tuko si ti meni. Nemoj da lažeš. Znači, stali smo na taktici. Taktici, da. I sad, ajde bre ti... Pa taktika je počinjala uglavnom sa njim, jer opet se vraća na Saleta, on ima ozbiljne i na svetskim prvenstvima i tako dalje. Ali sa Duškom, znaš kako je, ipak je on osvajao neke nivoje. Ne možeš sad kažemo da je pre i 10 i 15 godina bio nivo koji je sad u Srbiji. Momci idu i svi klubi. Ništa se nije promenilo. Šta da je? Moj kum je nadam se rekao da se ništa nije promenilo u MMA. A kod njega nije. Nije se ništa promenilo. A ne, misliš u MMA. U MMA se ništa. Samo polako, treba mi 2-3 godine. Mnogo je to. Nebitno, ajde sad da ne širim. I kako je rasto taj nivo, onda normalno je da objasnio sam, znaš, recimo mi kad smo krenuli klub, mi smo bili parteraši. I Jiu-jitsu klub. Jiu-jitseri. I onda je bilo cilj, znaš, ne znam, krenu da uleti obori i ako padnu dole, onda gotovo. Šta su oni bili? Nemoj da mu odgovoriš. Brazilijan. Ovo je Bemba Suguzicu. Baš to nekulturno, prosti. Ali ovo si nije odnosno tebe više na Limpa. Njemu. Naravno. Stali smo, nešto mi interesuje još vezano za Saleta. Sale tad važio, a važi i sada za jedan od najvećih talenata koji se pojavio u sportu. Pa da.
To je Tesla. Ali Sale pička, turnir jednom u 10 godina izađe i pobedi. Pazi, za profi ne znam. Ja se sjećam njegovih amaterskih mečeva, to je talenat koji nema granica. Pa ne, imao je Teslu tamo i onda je posle koliko, 7-8 godina Majde bre, i ovo nemoj da mi pričaš tu. Izlazio samo za pojas, uzimao mi pojas, 150 eura, dođeš mi to. To svako može da uzme. Da, on je po 7-8 godina radio SBC. Čekaj bre da objasnim, ko sam te doveo, a ne ti si mene. Ja sam tebe, jo. Ne, njega, ne tebe bre. A i njega. Kud si njega doveo. A i on te doveo. Da, on pa to kaže. Kume, vidi se da si na vode slabo kapiraš. Čekaj, ako produžimo gotovo, on će prekrstit će nas. Ne, bit će sve dobro. Šta si rekao? Zašto je Sale prestao MMA? Pa ne, samo da to objasnim. Nije prestao, kako je prestao? Pa dobro, on radi na svakih 7-8 godina. Da, i sad će da uzme UFC pojas. I to ti je to, brate, takav je, jednostavno je takav. A, lud je. Ne, bilo je ovako, na nekom svetskom prvenstvu izađemo, on radi bez kimona, radi drugi dan sa kimonom i treći dan MMA. I onda oni to pretumbaju i prvi dan radi MMA. I ovaj ga neki tamo Dagestanac pogodi iza uveta i pošto je to amaterski, on padne i sudija odmah prekine. Ne kažem, on se malo nije ni sećao, jer smo došli, smo pošli, ali ne, tamo su bili stvarno ozbiljni. I onda drugi dan radi bez kimona, pa mu ovaj iskida koleno nekom zabranjenom tehnikom. Normalno ja kažem, ne možeš se takmičiš sutra, si imao nokaut, može, on i odradi i treći dan uđe u kimonu i uđe u finale i nebit. I tad sam mu ja rekao, znači, ne možeš da radiš više ovo, jer 3 čoveka oni dovedu tamo. Izaberi brazilski ili MMA, šta više voliš? On kaže, ja više volim brazilski. Pa onda radi u životu to što voliš. A jel tebi sad žao, obzirom, mislim, znao si tad, ali sad je potvrđeno da je to brutalan talenat koji uopšte nije iskorišćeno. Jer ti malo žao? 87 godište. Da. Pa ne znam, nije žao. Znaš, ono kad... Kako žao dete da mu bio mrš, voli me, kurac za... A šta ako dete bije drugi, brate? Ne znam, on je odabrao, shvate, što sam ja već jednom i rekao, radi u životu ono što voliš i nemoj se, šta sad, on je to voleo više od ovoga što i... Što meni nisi radio da ja kažem što ne vole. Pa to ti što voliš, valjda i radiš. Pa da, samo što sam ja prvi. Da. Beži od nas, ajde. Bežte sivi oblaci. Sad će Pride, sad ćemo da vam jebemo kevu. Koji Pride je ugašen odavno? Još, mi se borimo za to. A ne, ja govorim o Pride-u pre UFC-a. A to? A na koji ti misliš? Marš. Ja govorim o pre UFC-a bio, i šteta što je ugašen Pride, jer ga je UFC kupio. Jao, nastavniče! Nastavniče se kaže, ne nastavniče. Nastavniče. Kad je ugašen Pride? Nećemo sad o tome. 2007. Pa dobro, ne samo da je Pride. UFC ga otkupio. Nikad Pride nije ugašen. UFC ga otkupio, organizovao event u Las Vegasu 2007. ili 2008. možda negdje. I da nije, možda bi i mnogo veći borci bili i bolje i plaćeni. Nebitno, a sad odosmo od taktike. I kažem ti, pa dobro, Sale, eto, objasnio sam, on je tad prestao i posle 8 godina on njemu dođe u glavu, on milion ima povreda, od povređene kičme do lakta, do kolena koje mu ispadne. Eto mu džiu-džicu. Ako hoćete da budete zdravi, bavite se profesionalno sportom. Isključivo MMA. To je neminovnost. Ti ako se ozbiljno baviš nekim i zdrav si, znači si nešto loše radio. Na kraju karijere. To ne postoji, jebi ga. To ne postoji. Od fudbala da ima najviše povreda, do boksa da je najmanje. Pa pazi, aj sad dotaknemo onu priču kad smo se borili protiv ozakonjenja MMA, kad su nas zabranjivali, čak je tako doneti zakon u Ustavu, koji je svom srećom... A to mnogo ljudi ne zna. Ti se sjećaš, bio si tu deo nas koji smo se zajedno svi borili protiv toga, a to mnogi ova deca ne znaju. Znači, donet je zakon koji je na svu našu sreću nestručno sklepan da kao zabranjuju se borbe, slobodne borbe bez pravila u žici, u žičanom, ne, u kavezu, da. Meni su mi kavez. I sad onda smo se mi borili da objasnimo prvo da ovo nisu borbe bez pravila. A to su baš pričali kad su bili profesori. Pa drugo da to nije kavez, nego da je to žičano, borilište ograđeno žičanom ogradom, a svrha je da spreči ispadanje boraca ili takav sport. Znači neko životinje pustiš pa sad u kavezu.
prolete kroz ring. Pa jeste, pa To se dešavalo u Japanu, da. I u Brazilu, pa onda nastaje se Turku i publika i svi redom. To je do jaja. Dobro, ti bi tamo se našao, je? Ja bih za nekog stola bio, da li već... Samo... Koje to godine bilo? 2010 ili 11? Tako nešto. Sećam se da sam bio mlad. Ne, i tad sam bio mlad. Ti nisi bio mlad ni tad. Da, uvek sam bio materan. Jebote, ja tebe i ovo sećam se od To mene. 2005-6. A ne, rekao si jebote, evo. A ne to, Da, ne. već se sećam da je 2005-6 kad sam prvi put ušao u salu, tad je sala već bio ono, što se mene tiče crni pojas u džiu-džici. Bila neka sala, visina 2 metra, dužina 15-20 metara i svako ko je nešto vredeo, tad u Mladi i zemlji... lep. Pa da, šta ja kosu imam, dovde, plave oči, ramena ovakva, znaš kakav sam bio, momčina. I kako se zove ta sala, preko puta Studenjaka tamo, kako se zvala ta sala? A u toj sali? U toj sali sam bio. Da, tu smo krenuli, to je sala 48 kvadrata, 47 plus. Jedan, da nema to za ne tebe, navodim imaš ovaj. godinu. A otko znam, ti si... Lijepo koliko je bilo kvadrata? Kurac ste na bimi. A nema gledaju žene, deca i omladine. Ne gledaš, žena? A ne gledaju, ko gleda? Deca. Samo deca. I tad smo krenuli u toj sali, ja dođem oriban salu, pošto pre nas prljavo... 50 kvadrata sala bila. 49. To je to jebote. A sad ne možeš da pomisliš da uzmeš takvu salu. Ko je trenirao u tom periodu? Ja se sećam Miljana. Pa Miljan, koje godine je to? tasmanijski đavo. 2005-6. Šesta, ja mislim da je bila. Tako. Čekaj, to je bio sekutor. Da. Ko je bio, ko je trenirao tad kod Pa, tebe? od što spominje Bosketa koji je tamo satirao ljude u brazilskoj džiu-džici. Ali Miljan Đurašinović, đavo. On je tad bio... On je bio najveći ime. Šta možda nam kažeš o Miljanu, obzirom da ove generacije sad... I ne znaju, ne znaju, da. Ne znaju. Ali inače... A Miljana je život i šamarao, mislim, znaš, meni je žao što sam... Da, samo o sportskoj karijeri. Pa dobro, moram to da spomenem, znaš, koga zna i šta se kasnije dešavalo, ali on je pravi sportista, znači, tako, ja mogu da potvrdim, izuzetan sportista i momak ovako, stvarno ono, što se tiče to sportskog dela, pomogo je... Ne, znači u sali vidi... je tražio bilo kakvu pomoć i stvarno je... I jiu-jitsu ima u sebi, brate. On je onaj pravi... Ne, on je, znaš, ono, postoje kao mere IQ, ne znam, su tako kaže IQ? Yeah. Znaš, kao, sad, on je imao tu motoričku inteligenciju. Njemu ne moraš da pokažeš, pokažeš mu jednom, on kao da je vežbao 20 godina, tako je on radio. I pazi, ima na YouTube-u oni Sale, ne znam, Sale bio klinac. Ja se sjećam tog snima. Rolaju se nešto. Da, rolaju. Znaš ti kako on mekan... Sale radi, kao jače, malo slobodno. Ne, ali shvataš, on može da radi mekano, tad je on bio ubica, i stvarno je bio ime. Nije bilo kategorije kad je on radio MMA. A znaš kad je aj sad u istoriju idemo, u Novom Sadu pravi žerijal mečeve. Je to prvi event? Ne, prvi event je bio veče borilačkih veština. Onaj se koso bio, kako se zvao? Milomir je vidio Studenjaka. Samo Pele radio ili radio još neko? Ne, Pele i Teodor iz Vršca. Sećaš te Teodora? Teodor je radio sa Vučkom. Teodor iz Vučka, da. Vučko je u Saju. Jao, jeste, bravo. Prvi meč, to je prvi meč u MMA. To je prvi meč u MMA. A na veče borilačkog veština sam ja bio u ulozi sa džudistima, žandarmerije, imali smo onu tačku, nešto džuda smo predstavili. Lomili ste daske, a ne, to je ovi... To je karate, ili tako nešto, da. Gle, znači Pele radi sa Milomirom i iz Studenjaka, Šibadžija. Pele kontraš, Pele kontraš, a leva ruka mu je napred. I naš pogodi njega Milomir, Pele radi u kimonu, ja mislim. Jeste, u kimonu. Kako kontraša leva naprijed? Da, leva mu bila naprijed. Ovo prvi put sam nisam znao. Ne, a sad to kad te spuca levo. I sad gledaj, pogodi Milomir njega i on padne i mi kao, naš, nokautirat će ga. I ustane, a imao, što ti kažeš, ko ja. Čekaj, ti si stajao u uglu? Pa bili smo Jova, Žerijal, ja... Ne znam, Kameni, mislim da je bio. Ne zajebo koja je ekipa. Ja stajao, jebote. Pazi kad nisam znao. Ne, ali gledaj, a to je se radilo na strunjačama. Da, nije bilo ringa. I sad, znaš, Pele ustane
I ovaj imao je kosu, rekli smo ko ja, ovako dugačku, i Alvezo ode ovo. Evo, ovaj kad ga je prednjom, pošto mu je leva jača, kad ga je pogodio prednji direktno, kosa se samo razvezala. I onda je mislim da ga je poslije oborio i u parteru. Sad za Teodora se ne sjeća, znam da je pobedio, ali se ne sjeća meča. Isto u parteru. Je završio, Da, Vučka naš brat. Teodor je isto bio jak, baš jak. I građen i jak, sećam se iz cedra. To je bio početak, Kakva je to ekipa bila. a posle ovo što smo Miljana spomenuli, onda je posle, da li je bio Čačak nešto pre toga, ne znam, ali bilo u Novom Sadu. I sad radim, pazi, Miljan je tad imao, ja sam ga tad upoznao prvi put. On sedeo tamo u ćošku, nešto ćutljiv, ja mislim da je imao ispod 70 kila. I radi sa nekim džudistom, to što ti kažeš nije bilo kategorija. Neki džudista, da li iz Kraljeva, Čačka, ne mogu setiti. Znači čovjek ima preko 100 kila. I Miljan, i to mislim da je bio neki short notice. I oni rade taj neki... U to vreme se nije znalo što znači short notice. Da, ali je, ušao je u vrlo kratko vreme. Bilo mu koć? Ba ne znam, ne mogu se setim zašto, ali... I sad, pazi, a glavna borba večeri je bila Boske i Pele rade kao za, da li nije bilo pojas ili nešto tako. Međutim, oni iz istog kluba, znači, što nije možda ni trebalo uraditi. Zato poslije se vratim posle Miljana na tu priču. I sad Miljan izlazi tamo, ovaj mu dovde, evo te, onom... I znači, tad je on pokazao da stvarno je izuzetno motorički i sportist i ispogađa on ovog, ispogađa i ovaj krupni čovjek, da ne kažem drugačije, uvati ga, znaš, i obori ga dole. Međutim, ovaj uspe da mu izađe i a on tad nije trenirao brazilski, da je trenirao dobio bi mu leđa, on je imao leđa njemu. I ustane, znaš, i opet se, znaš, iznabada, Miljan, pogodi ga, da ne kažem nabadanje. Međutim, opet, znaš, to je čovjek masa, spremanje, uleti i obori ga dole i u kesa gatame i, znaš, sad da ne govorim šta je skandirala sala, debela. Znaš, kao, znaš, cela sala skandira za Miljana. Navija za malog. I onda sudija prekine. Ne, u stvari nije sudija prekinuo, nije hteo da predaje, nego mislim da je iz ugla dal njegov trener bacio peškir. Ja mislim da na YouTube-u čak i ima nekih tih starih mečeva, ne znam za taj meč, ali ima kreša sa onim kad se borio oko oktagona. To je prvi Ultimate Fight. To je Ultimate Fight. Ja govorim o ovome kad je došao Žerijal i kad se pokrenulo naš ozbiljni. Male su promene, vidiš ti tad je bilo da uleću, pa evo Limpo je 4 puta promenjen protivnik, sad 3 puta, ne znam, lupam glupost. I tad je bilo to menjao, znači nema razlike, to ću ti kažem. Znači Miljan je prvi borac koji je nastupao za sekutor, ili tako? Ne, nije on tad bio sekutor, mi se nismo ni znali. I Miljan je, Miljana ja ne mogu da vežem ni za bilo koji klub, znači on je išao i, ne znam, i kod Late i gde je sve bio, ali on ide ovde, bude tamo godinu, dve. Ja sam njemu nešto na 2 meča valjda bio u Pioniru. Ne mogu setim kako se zove onaj bokser što je. Ja izađem da vidim kad radi, ja ulazim, a Miljan ne može da gleda, oni nešto, naš sparingoli, mu nabode prst u oko i on ne može da vidi, da gleda. Joj, Bože mi. A dobro, pobedio je. Ali to su, i samo to u Novom Sadu onda rade Pele i Boske. I sad klubske kolege. Pa klubske kolege i onda, znaš, nisu se udarali, nego odrade parter i onda da ti ne kažem šta je bilo. I Pele uzme tad mikrofon i kaže, gde je ovde najjači Novosađanin? Ne, ali tad su letele flaše, pazi, Igor Sučević je bio sudija, njega pogodi pola, recimo da je bilo litar fante u glavu negde od ozgo. Ne gleda više meč, gleda koga je gađao. Pele je tad pobedio, da. I sad, znaš, normalno, ovi nezadovoljni, jer nije bilo udaranja, samo parter i uzme mikrofon i kao, gde je ovde najjači Novosađanin, nek dođe. I siđe dole. Ne, ali pazi, tu je bila baš tenzija. Ali odigrao je... S tim što mu je jedan rekao, poslije kaže da si ovo rekao u Podgorici. Ne veđam ja gradove, ali... Znaš, i bilo je naš, krenuli su ljudi, videlo se da par likova kao... Koje godina?
A to je... Pa pre nas. Nije, šta 90? Ne, 2000, Ne, Stvarno? ranije. Druga, treća. Druga, treća, pravo si. Je tako? Negde otprilike, ali druga, treća. Ne sjećam se tog vremena. I to je to je što se toga tiče. Posle nastao neki vakum. Koliko je, možda se setiš i da nam dočaraš, kolika je Miljan bio zvezda u tom trenutku u zemlji? Izvini, Pele je bio po meni najveća zvezda. Pele je bio broj 1. Pele jeste bio zvezda. Bilo je Pele i Miljan. Ali mi je žao danas. Pele i Danas ti da Miljan. pitaš, evo kod tebe klince da pitaš ove koji su sad. Ne znaju. Niko ne zna ko je Pele. Ne zna niko ko smo mi, jebote, ne Pele. A ja se sjećam da su oni bili bukvalno sportisti broje. U gradu se samo čuo Pele i Miljan. Jeste, jasno. Znači ništa, i ceo grad bruji Pele i Miljan. Ali znaš tad je MMA bio u nekom zapećku tek kretalo, divljaci neki tuku se dole. Tad je bukvalno bilo ko je najjači u gradu. Eto, to je to. Još uvijek je to vreme da kažeš sport protiv sporta, znaš, u smislu, udarač protiv brazilske džiu-džice, što bi Gagi hteo da čuje. Ili rvač, nisu bili još formirani pravi MMA borci. Sad, kako bi nam ti opisao taj početak koji si sad opisao i posle faktički sazrevanje celog sporta? Kako se formirao od jednodimenzionalnog borca do današnjeg kompletnog borca? Kako je tekao taj proces? Do toga da ti praviš taktiku za nekog. Sad i ti pitaš. Šta je sad? Ajme, reci mi šta je to. Ne. Ali ti si učestvovao direktno pa jeste, znaš, ali i svi smo mi kao treneri sazrevali, znaš, nisam ja sigurno bio isti trener tamo pre 20 godina, evo sad smo ove godine slavili 20 godina kluba. Nisam, znaš, bio sigurno tad, jer ja, znaš, sam krenuo iz boksa, pa kad mi dosadilo me bio, koliko sam 4 godine trenirao, pa sam onda prešao u karate, jer smo radili kickboks i nebitno, možemo i te priče da pričamo, pa onda rvanje, pa brazilski sam, čim je došao 2000. godine ovde, Žerijal je krenuo i to treba naglasiti i uvek reći, on je taj koji je pokrenuo. On je pokretač. Pa, pokretač. I faktički ti si prvak, ti, Kameni, Deki, ste prva generacija koja je krenula biti da, Boske, Pele, Kameni, Deki. A pitanje... Kako je izgledala atmosfera na tim prvim trenicama? Kako je to izgledalo sve? To je kod Joe bilo, se pokidam, znaš, ako dođe neko novo, džudisti su dolazi tvoji, ako ga ne završimo na treningu, pa to je bilo, ne, pa, mislim... Nije valjda bilo sujete tamo. Nije valjda bilo sujete. Ma dobro, ne, govorim o tome, znaš... Sportske su, ajde kažem. Ali gledaj ovo, danas i ti si u sportu, i Kameni u sportu, i Deki u sportu, i ne znam za Jovu. Šta je sa Željilom sad? Pa ja mislim da radi još uvek. On je malo u Americi, malo ovde. Ne znam za Milana, njegovog Žerijala. Da, jer on, to je talent. Ja sam od njega očekivao da je on prvi UFC borec. Da, on, Sale... Pa to vidi, Sale i Milan su... Sale je nešto stariji, ne znam, možda 2 godine, ne mogu setiti od Milana i oni su zajedno bar trenirali, znaš, i ovaj trenirao. Nije to tako. Ali posle Milan je ostvario ozbiljne i imao i mečeve. Čovjek je pobeđio u Rusiji. Čovjek je napravio rezultate kakav nikad... A mislim da ga je povreda nešto odvela. Povredio je Ma ja mislim da ga Čale ubio psihički, a ne povreda. Ma ne, koji će. Povredio je rame, nije mogao da se oporavi, tu je počeo da radi, koliko se sećam, počeo da vozi taksi. Stvarno šta kažete? Ne, ali ovo treba, čekaj bre, ti nemoj da me nerviraš. Ne, treba to, znaš, evo, baš na njegovom primjeru reći, kao, znaš, odeš preko u Ameriku i tamo ti je sve, pa od čega živi, on je dečko morao da radi. Ne, radio, vozio je taksi. Pa, i sad, znaš, kad ti radiš, dođeš mrtav, umoran, šta, za treninzi. Pa, mislim, evo da, i Veličković isto, dečko je prvo krenuo s parkiranjem, pa radi u restoranima, pravosude, nebitno šta god. Nije uopšte to što ljudi misle, odeš tamo, treniraš i onda
ti moraš da živiš od nečeg tamo, to i jeste. Na dobro, i znaš i sam, kad ovi počnu internet, treba da idete preko, pa jeste, to je samo ti odeš tamo i uklopiš se. Ja sam prvi, evo sad kažem i pred tobom to, prvo sam rekao Duletu, zašto bre ne ideš ti preko, šta ti imaš ovdje da tražiš? On meni objasni tu priču, pobedi prvi UFC i ja sam povukao svoju reč, nikad više ne bih rekao drugačije, zato što izvini, moram te pitam ono. Ajde, ali nije bezobrazno. Ne, nije bezobrazno. Dok smo Ročko i ja trenirali, mi smo uvek imali taj jednom nedeljno jak sparing. Da. Jak sparing, to se zna do koje se ivici ide, to pršti, ali nikad nije bilo pogađivanje što je. Ti hrskavicom mi seče kolena. Pa dobro, to se desilo. Desilo se. Ali... Pa znam ja sve, šta ću. Ne, mora da bude jednom nedeljno jak sparing kad dođeš na meč, da znaš kad te udari u glavu šta da te snađe. Ili kad ti otiši na low kick, 3 low kicka ti šutne, ovi kaže ja povredio mi nogu. Pa druže, dođe se, mora se raditi tvrdo. Zašto se ti ne slažeš s tim? Ne. A reci mi, objasni. Evo sad ovako, recimo, koliko ti isto imaš oko 3-4 meča godišnje, ili tako? 2-3 maksimum. 2, eto, 3, nek bude i 4. Pazi, 3 puta... Ja sam najviše 3. Ja nikad nisam više 3 puta 15, ti si pametan čovjek, znaš da je to 45 minut. Znači, na godišnjem nivou ti 45 minuta se kidaš tamo. To je to, recimo. A sad zamisli koliko, po 2 treninga dnevno, recimo. I sad koja je tu verovatnoća da ćeš ti opstati uopšte zdrav ako se kidaš na 2 puta dnevno, ne mogu kažem 365 dana, ali recimo 340 dana godišnje. 300, ali daj 300. Evo, 300. To je kao ono Sparta. 10 meseci se kidaš. 10 meseci se kidaš i koja je verovatnoća da nećeš postati invalid? Nikak. Ali i ovo, svi mi dobro znamo da svaki profesionalni sport čovjek postaje invalid. Hteo, ne hteo, profesionalni sport. Od fudbalera, da ne pričam za borenje. Ali mora i ovo da se radi tvrdo. Ja se ne... Sad si neozbiljno, prvi put sam u životu ozbiljan. Pa zato sad čekao sam te tu. Da ima i gori hotel. Ma ne, mi možda jednom, 2 put mesečno odradimo jak sparing. Gle, ti treba da na sparingu radiš što brže, što pokretivije, da na treningu, to ih stalno me nerviraju, znaš, da eksperimentišeš na treningu. Pa trening ti zato služi, radi nešto što nisi, kako ću da napredujem ako ne probam? Pa gdje ću da probam? Na meču. I ne mogu, znaš, šta znači jak sparing? Ja se stisnem, ti se stisneš i sad ko će koga da izuje. Ali ovo imamo 5 puta u nedelji da pokušavamo, a taj jednom nedeljnom mora da ga približimo meču. Da, znaš i sam kolike su posle povrede, se posle oporavlja, posle tog jednog sparinga se oporavlja 5 dana. I onda dođe onaj dan i on opet tamo se oporavio i onda se oporavlja 5 dana. Ne, šta je, ti hoćeš mene da ubeđuješ ili me pitaš? Ne, neću te ubeđujem, već me zanima kako može lagano da se dobija rezultat. Zato što na spravama, na fokuserima se radi snaga, brzina, a na treninzima, na sparinzima treba da bude pokretljivost, kreativnost. Pa pazi, po meni, sad aj ulazimo malo u filozofiju, najveća ljudska osobina je kreativnost. Znači sve ostalo je ništa. Ja sam mnogo kreativan kad se napijem. To se videlo već. Limpe, šta ti imaš da kažeš na ovo? Obzirom da si prošao ceo svet, svuda si trenirao, trenutno si već... Ne treba da se bije na sparinzima. Ne ciskao, ne to, nego već si duže vreme kod Jove u Sekutoru, spremaš se za mečeve. Koja je razlika u trenažnom procesu kod njega i u ostalim džimovima? Koje je tvoje viđenje? Šta se najviše dopalo tu? I koliko se razlikuje od ostalih? Meni se najviše iskreno dopala, znači da kažem, Jova. Pažnja. Čekaj, pusti ga. Ne, mora da ga prekinem. Znaš zašto? Limp nikad nije imao kuću. Kad kažem kuću, matični klub. I on kad je video Jovu, video sad Božjeg čoveka. Pusti me Jove sad. Ne, bio sam ja u Americi, sam se našao u kući. Tamo mi je bilo isto dobro. Americi? Imao sam, da. Imao sam, tamo sam dobro. Bojkotujte Limpa, unlike... Da, bio je problem, ali sam bio godinu dana na jednom mestu i odgovaralo mi je, kad to kažem. Kad se desilo da si morao da ostaneš ovde, došao si kod Jove, šta se razlikuje? Nisam došao kod Jove prvo. Prvo sam odradio meč, što mi je posljednji poraz, kada sam shvatio da to putovanje, konstantno juriš ti nešto, stoji ti 5. čovjek u uglu, da to više nema veze s vezom.
I onda kad sam došao kod Jove, prvo ta pažnja i to što on kaže da to je meni prijelo, što ti, na primjer, radiš specifičnu stvar za taj meč i ponavljaš mesec dana, ili mesec i po, ili 2 meseca, kad znaš da je meč. I druga stvar je ovo što je on rekao, kuću. Našao sam kuću. Ja nisam on, ja sam tvoj kum. Da. Pa, dobro, Kršteni venčan. Je li to nažalost ili... Ne. Krstio mi Jovana, nije nažalost. Ja sam mislio... Ne. I kako se zove, i onda taj pristup kada, na primjer, Dule radi meč, svi pomažemo njemu. I taktički glumimo protivnike itd. A što danas Dule nije bio na treningu? Pička. A, to za pitanje. A ne smijem udarići. Dule, što nisi bio na treningu? Bio, šta nije bio? Bio, što lažeš? Pa da, bio je zakasnio pola sata. To... A da, to je standard, izvini. Šta ću da kažem? Zato on u UFC-u. I u Americi isto bilo da kad se pobiju ljudi na sparingu, zaustave sparing. Rekao sam u WC-u. I kažu, niste plaćeni ovdje da se bijete. Isto teraju da se radi tempo, dešava se, daleko od toga, dešava se nekad, svi imamo ego, pogotovo borci, dešava se da se porokati i to. Ali se izbegava baš zbog toga jer je visok rizik za povredom. Pa evo mi ne skrenemo mnogo. Brazilci imaju tu školu koju oni se non stop kidaju. I oni, znači, ali pazi, evo i sad smo bili sa Brazilcem, ta priča, kao kidaju se, ali to ti je 60%, nije više. Znači, nikad ne rade 100%. 60% i ono, znači, uđu oni u razmjenu, ali vidiš ti da on ne ide ni jedan ni drugi da maksimalno udare. I ovo što si pitao, izvini, ovo što si pitao, i pratim i zanima me, jebi ga, živim MMA, sve više trenera u svetu se bazira na ovakvom principu. Ne slušaj ovo, nego imaš Fira Zahabi, dajem ti primjer. On je čovjek, kaže, treniraj 365 dana, radi 2 runde dnevno slabo, dajem ti primjer, i u 365 dana ćeš koliko imati? 700 treninga, jel tako? 700 rundi ćeš imati. Treniraj jako jedan dan, ili 2 treninga dnevno jako, sutra ili prekosutra moraš da odmaraš. I ti sad vidi koliko ćeš dana odmarati. Znači, ima smisla, ali... Izvini, rođe. Treba nekad i sebe testirati. Nije da se mi ne pobimo. Odemo mi nekad i odradimo, nekad i ova dođe i kaže, ajde danas radite jače. Ali to je jednom u mesec dana. Ali kickboks može da se radi jako. MMA ne može, definitivno je tako. I mnogo je veliki rizik za povredu. To je ono, sad vraćamo se iz prethodnih epizoda, gde kažemo za Rakića, dajem ti primjer, čist primjer Rakića, gde treneri MMA ne prihvataju to, nego isto misle da mora jače se radi, i tu dolazi do povrede. A to imaju ovi treneri snage i kondicije, oni su uvek, spusti sad, radi ovo, spusti... Ne, ali znaš šta, ne mislim ja da je tu trener MMA, nego mislim da je tu dođe do raskoraka između kondicionog trenera i trenera MMA. I ako oni nisu u saradnji, ovaj ga iskida na treningu, on to ne zna i on mu da tamo jak trening, onda je problem. Ja znam sigurno u 10 situacija gde je borac došao i rekao, ne pričam za tebe, gde je borac kaže, imali smo jaku kondiciju i ovaj kao u fazonu, kao pa neće ti to pomoći za meč. A poenta snage i kondicije jeste da odradiš ekstra trening sa mnogo malom šansom za povredu. A kako, Jovo, ti uspijevaš da izbalansiraš to sa ostalim trenerima? Pa evo on zna, on dođe i kaže mi danas sam se iskidao, ne znam, noge, jedva stojim. I mi onda ne radimo, recimo, ja sam planirao taj dan da radimo kikove ili recimo, znaš, noge više. I onda modifikujem tren, ne samo on, nego i Duško i Stefan i ostali. Mislim, govorim kad je u fazi priprema za meč. I onda ja promenim trening, ne radimo. Onda radimo recimo boks sa što manje kretanja, jer on ne može da se kreće. Šta je sad cilj da ga ja iskidam? Isto je ove prošle pripreme si se uplašio i bio si u fazonu, mrtve su ti noge. Pa i nisi trenirao koliko? I onda sam ja preneo treneru i ovaj je rekao, ništa, nećeš raditi sljedeći trening i onda je on tamo smanjio trening. Ne, jako je bitna ta saradnja naših trenera. Jer ne znaju i onda svaki hoće da izvuče maksimum i tu strada borac. Jebi ga, samo da se to... To je najveća pouka koju ne znam kako mogu
razumeju i da usaglase. Evo i Rakić je rekao da je upravo ta saradnja ga dovela do povrede. Ne saradnje, nego što su manje pričali u datom momentu. On je rekao, trener kondicije ali opet ne pomisli neko ko sluša, pogotovo i amateri, da to važi za njih, znaš. To je jedan proces razvoja borca od toga da treba se krljaš svaki dan u svemu, znaš, da prvo vidiš da li si borac, da li dobiješ to iskustvo, pa dalje i dalje. Ovaj nivo o kom sad pričamo je top. I slažem se sa tobom da u mlađim godinama, do neke recimo 20, 2-3 godine, da treba testirati psihički borca, znači da ga guraš u crveno, da vidiš kako će da reaguje. Slažem se s tim, ali onda kada krene ozbiljnije malo karijera. Pa šta sam onda pogrešio s tobom? Ti si bio u crvenom non stop. Pa ne, jesam i ja... Crvenoj zvezdi, ako tome... Pa ne, hoću kažem da treba da se izgradi onako da bude jak psihički borac, a onda da ga vodiš kako treba da ga vodiš. Mora se ja uključim, izvinjavam se. Ajde. Znači, ako krene kao, ne znam sad, u nekim mlađim danima, kao klinac, znači tu mnogo, uglavnom tu roditelji greše i neki neostvareni trener. Znači ti ako imaš dete od 6, 7, 8, 9, 10 godina, a on mora da zavoli to što radi. Prvo, ne možeš ga ti sad tamo nešto izvlačiš pa si kao oduševljen što on, pa ne, on je možda samo od tog momenta fizički jači od onog ili nešto. Znači u tom periodu dete treba da zavoli to što radi. A kasnije treba da po meni da uđe u jedan sport. Ne MMA. Mora ili će da radi, ne znam, judo ili rvanje ili jiu-jitsu ili boks ili kickboks. Dobro je, bre, evo. BJJ, evo, aj tako ću da... Al te vuče, evo. Učem ja i nju. Znači, treba da ima taj neki, pa bazu gdje će, znaš, ono što ti kažeš, kuću da nađe, tu je njegovo utočište. Kad mu se sve izjalovi, on će tu da nađe rešenje. A onda ide na širenje A Ljubo, šta ti misliš, kad je najbolje krenuti MMA da se trenira? Nikad. Kakav kreten, Jesi očekivao taj odgovor? Ne, pa stvarno, kada počnu sad deca? Kako može normalan čovjek da trenira? Ne, što me interesuje. Malo pre si pomenuo i tu me stvarno ta tema interesuje. Polu... Zvunio si ga, je. Ne, kako da definišem pravilno pitanje. Ne može biti ti normalno u ovom okruženju. Pazi, jako ozbiljna tema. Jako ozbiljna. Evo, ja sam sad s tobom. Poluostvareni treneri. Pa. Kako iskoreniti to? Ne kako to je nemoguće iskoreniti, nego... Pa ne samo treba... Svedoci smo tog fenomena, pa daj Bože da grešim, ali nekako mi se čini možda sve više i više. A ne, znaš, to sad ulazimo u domen onog, znaš, prvo, taj nije pošten čovjek, shvataš, taj poluostvareni trener. Znači loš čovjek. Pa loš čovjek. Broj jedan. Jer ti sad, ne znam, iz nečega hoćeš, ne znam, radio si jedan... Realni aikido si radio i gledao si na YouTube MMA. Pa dobro, sad realni aikido ima i iz drugih sporta. Znam jedan primjer tako. Pa dobro, recimo. Ali znači nisi pošten prvo prema sebi pa prema drugima i onda ti, znači, tu je i sujeta i ti sad kao je nešto uradio. Pa znaš gde se to najbolje vidi? Tamo oni, recimo, amaterski mečevi C klasa. I sad pazi, ja sad, ne kažem za sebe, ali, znaš, ja imam ljude i C klasu i decu i sad ja sednem tamo na meču i ovo dete izgubi. I sad onaj me gleda tamo, koji si ti C trener, ovaj moga satro. Pa, razumeš šta ti? Pa čekaj, mislim, to su deca, bre, ne treba da si sujetan. Znaš, prvo treba da si otvoren, čovjek koji ne uči ceo život, on nema šta da traži. Pa ja sam znači, trener kao... Toga ima kako hoćeš, ne bih se opterećivao oko tih kretena. Pa dobro, ne, pita, znaš zašto je to opasno? Zato što će neko da da dete tom priučenog, da kažeš kovaču, i znaš, on će da upropasti dete koje je talent. Danas je dostupan internet svima, mogu lako da vide ko je gde, ko je šta. A ne može da... Ima ljudi koji imaju jako dobru priču i zamažu te. Vidi, mi radimo neku anketu u klubu, pošto nismo bezveznjakovići, nebitno. Nego, ipak je sve nauka. I ima upitnik gde kao zašto si došao. Pa sad recimo, zbog Duška je, pazi, to su na stotine ljudi popunili. Zbog Duška je došlo nešto 3 čoveka. Zbog Saleta recimo 2.
A ja se koljem s nekim dečkom koji ne znam uopšte koji je. Jedan je došao zbog njega, jedan zbog mene. A znaš gde je masa najviše došla? Najbliže im bilo tu da dođe. Znaš, tu mi je najbliže. Nemoj se ja sad secam tamo, znaš da ja idem da putujem pola sata. To mi zvuči na Srbe, brate. Ja to ne mogu da verujem. Ne znam za ostale. Da ti je bliže da dođeš. To mi baš zvuči na nas. Ipak danas ne znam za ostale narode. u Srbiji se gleda MMA iz godine u godinu sve više i više. Kako je Dule potpisao za UFC pred 2-3 godine. Jeste to što se tiče popularizacije, ali ti govorim o mentalnom sklopu današnje mladeži koja neće. Pazi, ima čovjeka koji ima Ivan Đorđević, vodi klub u Majdanpeku. On čovjek dođe na svakih, ne znam, 10-ak dana, dođe iz Majdanpeka da odradi trening. I nekad mi dođe u pripremi, mene duša boli, ne mogu da ga pustim sa Duškom da radi, jer nije uopšte sklop tog borca koji radi. I on čovjek dođe i otrenira sa... Svaka mu čast, to mi je drago da čujem. Pa ne, ali shvataš, on čovjek dođe iz Majdanpeka, a ovaj smatra, i samo još ovo, imao sam par slučajeva kad, ne znam, pređu negde i ovako mi kaže, znači, ne mogu ja da dolazim kod vas jer ja gubim po sat i po vremena. Ne, vidi, ja kažem, ako ti kreneš rečenicu, ja gubim, a nema ništa, ti da si rekao ili rekla, ja dobijam tu što sam kod vas, ne ja gubim tu što, pa nemoj, idi onda gde hoćeš, jer ti smatraš da gubiš nešto što si ovde. Ja znam za primere mlađih ovih klinaca da i neki koji tako su isto odreagovali bilo, ne daj mi se previše pažnje. Pa dobro, sad da, to je bilo. Kod mene je nebitno, šta reci slobodno. Neću kažem ko je, šta je. Pa kako da mu ja dam pažnju, on mi, znaš i ti nebitno. Da, pričamo ovako o tome. Nije samo kod tebe, prelaze, vidiš da stalno prelaze ljudi. Vidiš da prelaze amateri neki vamo. Mjesec dana on dođe na 3 treninga, pa koju pažnju ja da ti posvetim? I kad pričamo to o borcu kao borcu, znači svi pričamo o nekim... Ko zaslužuje tvoju pažnju? Pa evo sad ti hoću ovo da ti kažem. Znači nije samo svi pričaju o nekoj motoričkoj inteligenciji, a niko ne priča o mentalnom sklopu. Pazi, ako taj borac može onda ima motoriku kakvu hoće, a nema mentalni sklop. Znaš, što ti u Formulu 1 si stavio dete od 5 godina? Ma nije on je odličan. Pokazuje na tebe Džokela. Ne, razumeš šta ti pričam, on nema mentalni sklop da izdrži te napore i izazove koje mu sport nalaže, onda nema ništa od njega. On je pokojni talenat kojih je bilo na stotine dolazilo i nestajalo. To sam teo, izvinjavam se. A ko dobija tvoju pažnju? Pa ovi koji posjeduju to. Ovi koji su mentoli, imaju dobar mentalni sklop. Ne, ali bolje ako je on... A ja sklonim onu rakiju tamo. Ne pijem li, kakva rakija, viš da sam popio 2 čašice, ne pijem se. Vidim. A vi pola flaše nema. Nije bre, šta ovo su te 3 čašice? Znaš, ako popio sam 2 čašice i onda samo flaša prilazi sam. Znači, preću da posvetim pažnju čovjeku koji je uporan i istrajan nego onaj što je kao talenat pa ga ima. Ne, ja sam onda još suroviji prema njemu jer znam da može, a ne radi. I onda sam ja vrlo neprijatan i zato ljudi i odu. Ja, čekaj ovako, ljudi ne znaju, evo to Rođe i Gagini ne znaju, verovatno. Kroz tvoje baš tih talenata dosta prošlo i baš, da kažemo, onako super talentovani koji nisu nikad, a imali su veličinu, znamo par njih, iz tvog kluba. Nisu, objasnio se, jer nisu imali mentalni sklop šampiona. Nisu mogli da istraju. Pa pazi, sad... Šta hoću zašto ja ne volim trash talk, evo sad ću ti kažem. Zato što sport te prvo uči samo kontroli, je li tako? Znači ti ako ne uspeš da iskontrolišeš sebe, onda nisi uradio ništa. I sad meni, znaš, kad ti dođem ja tamo i tebe, da izvineš, pičkaram i psujem, ja vidim da je čovjek izgubio kontrolu, shvataš? Kakav si ti borac, kakav si ti šampion ako ne možeš da sobom ovladaš? Ne kažem, oni to rade na zapadu zbog novca, a ovdje kod nas rade za džabe. Ali to je ta priča, znači da prvo te sport nauči da vladaš sobom i da istraješ u svim tim mukama. Pa znaš i sam koliko ti puta je došlo da ne odeš na trening, pa i Gagiju i Rođi. Svaki dan mi dolazi. Ja sad pričam o tebi ko da ovi se nisu borili.
A vidiš, imaš kod sebe u klubu danas i Limpa, ajde zato što je tu najbliži meni, Duleta, Stefana, koji su stvarno mentalni sklop i nenormalni. Ima i Vuk Pa Lekić. Vuk je sad dolazi, on je ta neka sledeća generacija. Rođa, prošlogodišnji Ali šampion. ovu trojicu znam, trenirao sam s njima, stvarno su mentalno ludački jaki. Jebi ga, pa trenirao ću. Stvarno smo mentoli. A ne, Kaži slobodno. Reci, dragi. Ajde, živi. Jebavaj, ne pijem više, boli me kut. Ajde. Nauko te i ova, brate, Znam da hoćeš. da sada klete nauko je. Ali ovo ne radite kod kuće, to mora da... I ovo, na šta mene interesuje? Sad je za vikend SBC rade Limp i Stefan main event. Kakvi su protivnici, kakva je taktika, kakva su očekivanja? Sad taktiku neću ti kažem. Dobro, da, preskočit ćemo taktiku. Prevode Brazilci taktiku, znaš? Prevode, da, slušaj. Onda nećemo taktiku. Gagi će da im kaže, znam. Ja ću da im prevodim. Šta možemo da Ne, ali vidi, znači taj SBC je, pa sad po fight cardu, ja mislim, ono, Jebi ga, za ovih svih 40 turnira koliko su imali, nikad jači fight card. ne govorim samo o SBC, nego uopšte u Evropi, možda UFC kad je bio ovde i sad možda malo vređam i druge organizacije, ali jedan od najjačih fight cardova koji, pa pazi, sve su to bivši UFC borci s kojima se oni bore. Stefan ima taj izazov da ono, jurimo taj UFC nikako da se ostvari i ova pobjeda će mu, ne kažem da li će pobediti, nego ova pobjeda će mu sigurno otvoriti vrata, ali Šta ti osjećaš? Pazi, ti si doktor za osjećaj. Šta osjećaš? Dodirni me sve ti. Ajde. Srećan što je daleko od mene. Nemoj ti bre, on, ako te on pipa. Čekaj. Ba beži bre. Evo, Duško, zapali mi nisam, brate. Upaljač. Se polio, a ne, hoćeš piješ. Pa pazi, ono, uvek je ona procena, koliko god sad to zvučalo, ono, ne odbijamo mečeve, ali shvataš, ako procenimo da je nepobediv, onda, znaš, sada idemo, nismo kamikaze. Pa ne, po mom nekom viđenju najjača karika je to što je domaći teren, što je main event, što je neporažen. Znači, domaći teren... Stefan je jak u glavi, znaš, i on ima volju da se bori, da pobedi, ovo mu je... Da povredi čoveka, bukvalno. Pa dobro, da pobedi, sad To je sve u smislu sportske pobede. Pa, mislim, ja rekao, da se ubacuje bez veze. Da pobedi, a sad normalno ne igramo šah, jebi ga. I ono, ako te udari tablo... Ja ne znam kako ću preživjeti ta 2-3 meča. Kako tebi deluje Stefan? Pa Stefan je dobro, ono, spreman je, znaš, čuti, nema povrede. Što je najbitnije. Pa to je, znaš, uvek je bolje da izađe nespreman, a ne povređen, nego kao spreman, ali sa nekim povredama. Najviše ne volim to kad izađe, jeste, mogao je, ali bolelo ga levo jaje, povredio ga 3 nedelje pre. I on imao nekih varijanti i od nekih najava koje se na kraju nisu ostvarile. I koliko je to sad uticalo na celu ovu pripremu? Pa nije, jak je on, to je možda, nešto je bilo normalno tu previranja, neću pričam šta i kako. Ali on to prebrodi za jedan dan i već i u toku dana je on presekao i jer on vidi sebe kao pobjednika i to ti je to. Ne, ti ako sumnjaš u sebe, šta ćeš da uradiš? Ja verujem u njega da će pobediti. Ne bi trebalo u prvoj rundi, ali eto to što sve mogu da kažem, da malo tu pobedu odloži. Kako god, samo da otvorimo šampanjac. Ma ne šampanjac, da Gagi ne pije šampanjac. Šta ti je samo rakiju? A kakva je situacija sa Limpovićem? Limpović je spremaš, tako i uvek. Da, ako je nešto, on je bar spreman. Nemoj da dobacuješ Todoroviću, ali... Onom dečku što je pojede tanjer kolača kada skidamo kilašu. Kad smo kod Todorovića. Ne, ali samo za njega. Znaš, on je veliki radnik i hoće da sluša. On možda i najviše sluša. Aha. To mi je drago što čujem. Pa da. A ja ga uvijek kažem da je filozof za Kenija. To je on ispomenuo kad ste vas trojica bili sami u podcastu. Dobro. Pa mislim kad je bio Limp gost. Dobro. Pa to ti šta je spomenuo? Pa ne, rekao je to, znaš, kad mi krenemo neku tehniku ili taktiku i ja kažem, vidi, mislim da bi trebao ovo i ono, ali on kaže, ali meni više odgovara ovo. Pa pazi, nije to ono sveto pismo da
ne može da se promeni. I normalno tehnika jeste... Ali ima budala sujetnih, izvini što moram da prekinem, ima budala od trenera sujetnih, posebno koji imaju uspehe. Sad gađam tebe. Imaš uspeh, neko Ja ti sam kaže budala. to. Ne, već imaš preko 20 godina u MMA sportu, imaš ozbiljne rezultate i kaže ti, dođe ti neki tamo Olimp i kaže ti ne ovo. A ti dobro, kažeš, nije on neki. pa dobro, ja sad pričam za ove ostale što gledaju. Evo, baci. Ovo je moj čovjek, bre. Ove ostale što gledaju, kao dođe mu Olimp i kao kaže, on kaže, okej, usvojam, idemo Ne, dalje. ali ne može meni bilo ko, shvataš da kaže. To može on, Stefan, Duško... Zato što su zaslužili to što smo pričali malo pre. Pa zato što su oni nivo koji jesu. I sad je normalno da imaš školsku, svi to znati iz bilo kog sporta. Ti imaš bazičnu tehniku bilo koju i sad on kao visok, ja nizak, ti lep, ne može da baca svako isto. Ali bezobrazan, popiješ jednu kumerakiju, ovo treba ti slušaš celo večer, bre, ova prozivanja. Ko je, šta ti imaš protiv što... Ja, evo i kuma i ovo da mi dijeli. Jesam te nešto uvređen, ja sam lep. Što se on osetio uvređenim. Ba ja nisam lep, ja nikad nisam ni rekao za sebe. Ne, ali znači mora da, čekaj bre, mora tehnika da se prilagodi svakom posebno i to je to. I sad ko to nije shvatio ništa. To je najveći problem. U jednom momentu si ti sazreo kao trener. U početku, sad pričamo već o 20 godina, u prvi 10 godina čini mi se da je bila dominacija Kamenog i CDS-a. Oni su onako imali ozbiljnih nekoliko generacija. I ova bio u jiu-jitsu više nego u MMA. Da. Ne, ali dobro, to ste već spominjali u nekim podcastima, ali znaš, zaboravljaš da... Ti spominjaš kako smo bili niko i nešto. Ne, čekaj, šalimo se, ali... Neću da se šališ tako. Svako šali ima pola istine. 80%. Vidi, nismo mi baš tako ni bili u pozadini, jer ako se setiš kad smo radili meče, mačerske meče. Mi smo gubili od sekutora. Ali amaterski su mečevi došli posle 8-9-10 godina. Ne, ali samo ti objasni zašto smo mi kao klub, da kažem, u tom momentu zaostali. Ne mislim u glavi, nego zato što... Sad ti malo Vukoja Geja, američkog. Pa Vuko je, gle, jedini tu koji je tad izgurao je bio Sal, je li tako? I Marko Ignjatović, čuveni Limpo, Marko Peraje. To je ta generacija. Ignjatović, Sale, Vukoje, to je odlična generacija. Ma da, ali znaš o čemu se radi? Ovi svi ostali nisu imali taj mentalni sklop da kao vi istrajete do kraja, shvatite. Nego su oni tu krenuli i onda, znaš, malo tamo, malo ću ja ovo, malo ću ono, i ostali na tom amaterskom. Pa shvataš, a vi ste imali ono, kako bi ti rekao? Odlična generacija, da. Možda da ne pokazuješ tako, asociraš na kako te, I sad, svuda je to spominjano. Razumeš, to je ta... Jasno. Pa pazi, Vuko je radio sa ovim, bre, Emirom Hadžimojevićem, bre, ona je ozbiljan, ne, ona je... Pa ne, ona je preozbiljan, to je bio, pazi, ovaj ga pogodio letećim kolenom ovde, pa u Delta City. Delta City-u. Đure, jel? Čekajte. Ja si bolestan. Ajde da te blagosiljamo. Kad smo već kod toga, kad su počeli... Bolest ne biraj. A stani, kad su počeli oče Jovane da te zovu? Da, to je pa na onom, jel se rimuje Tesla sa nečim? Ajde bre, pa daj. Kad pričaš o tom periodu, to je odavno bilo. Ko ti je bio najveći talent? Da, po tebi, ne pričam mentalni sklop. Ignjatović. A vidi, on je dogurao do ja, on je 3 meča su imali, jel tako? On imao 3 meča i 3 su samo bili. Samo je jači od njih Rati i Miro, Tolstoj. Imao više nastavaka. Čekaj, ko je bio najtalentovaniji? Ja sam čuo da je Vuko je za... Kod mene, u Sekutu. Da, ko ti je bio najtalentovaniji? Pa Saletu, nema šta ve. Salet je bio najtalentovaniji. Pa onda je Vuko je uz njega. Naš Sale je bio kompletan, Vuko je bio tu u tom motoričkom delu, ali on je malo voleo tamo, malo tamo, malo ovamo. Ja sam gospodar poluga, ima anegdota, ali sada ne pričamo. Kad je malo ovako sedeo i popio i... Pa ovaj mu čovjek zavrće rukom, kaže, gde ćeš meni da zavrćeš ruku, ti znaš da sam ja majstor poluge.
To mu je ostao nadimak majstor. Ja sam ga vidio u Njujorku pre jedno 5 godina, 6. On je rođen za jiu-jitsu. On i dan danas, on trenira tako kao što kažeš, cvrcne, ode na trening jednom u mjesec dana, sad je dobio dete, evo da ali ga kažem ti da je imao to što nije, ne govorim sad ja, ne podcenjujem Duška ili tebe, vi ste, ja govorim o ljudima koji su mogli, Sale to što je uradio, na svoju ludu glavu i on išao u pojas sa čovjekom koji nije niko hteo, možda je on tog momenta jedini bio u Srbiji koji je mogao da pobedi tog. Ali govorimo o tim koji su bili talenti, a ovo ko je opstao, to je. A od ove nove generacije? Pa ne, Vuk, znaš i sam, Vuk Lekić, on je Jer veći talenat od debela? A ne, to da se naš... A ne, kad kažem talenat, znači ne pričam o mentalnom skopu. Može samo bude... Vuk delo i radnik dobar. Jest, pa čudan je, Vuk je čudan baš. Šta slikaš, bre? Vuk je čudan. Ne, ali radi, stvarno trenira. Znaš kako... Čega je došao Vuk, iz kog sporta, pošto ja ne znam ko je. Iz Hrvanja. Iz Hrvanja? Ovo je Pa ne, ali on je sad i osvajao ovo u slobodnom stilu državno. A znaš kako je građa? Slično tebi građa. A visok? Da. Visok, džigljav, lep, kosa. Ne, on sad, pazi, on je iz Rvanja došao, ali sad on sa nogama radi izuzetno. Najjača strana mu je ground and pound. Ground and pound, da. To ima... Neverovatno. I to, pazi, ne radi... A ne ground and pound ono kad leži dole i kao udaren je to. Nego dok ti nešto radiš, on te konstantno čuka. Ti kreneš da ustaješ, on te... Naš najbolji ground and pound. Ajde ga ne hvalimo previše. Da se ne pokvari ga. I ovo, najlepši moment u karijeri. Do sadašnje. Gde me nađe. Ajde. Kad sam... U 69 si neko 100%. Ne, kad sam promašio. Ima taj jedan više. 69 koji je promašio. A nije, bre. Odvratno si stari čoveče. Ima neki paravan ovdje da stavimo. Tamo iza. Ali ovdje moramo stavimo jednu zavesku. Gagi pretira za ovako spade ovako. Ako može, ona gvozdena zaves. Gvozdena. Eto, sam nešto Pa nema pojma, ne, šta, vidi, meni govoriš u sportu, pa najlepši momenti u sportu su nažalost sam prestao da treniram, ali evo sad kad odem u penzos budem opet ću, dakle, znači najlepši, i to i jeste stvarno, to znate svi vi, znači kad završim onaj trening i taj osjećaj posle treninga, ma kakva takmičenje, kakve postignuti rezultati, bre, sav si šupalj posle toga, nego taj osjećaj posle treninga, to kao da si na nekoj terapiji bio i svi oni problemi koji su pre toga postojali nestanu. To je zašto, to je mene držalo u sportu, ništa ostalo. Ali ja znam kad sam izašao iz borenja, kad mi pobede ovi naši, meni je to bilo... A u trenerskoj karijeri? Ovo je sportu generalno, u trenerskoj karijeri. Pa ne znam. Mislim, jeste ulazak Duška u Pa realno, nemoj da si skroman. Pa ne, kad se penješ ka vrhu, normalno to, eto, znači njegov taj ulazak u UFC, nadam se da će... Ti si prvi domaći borac koji je... Ne borac, trener. Trener koji je domaćeg borca odveo u UFC. Pa znaš, to je već ispričana priča da hoćemo da pokažemo, znaš, kao, ali ti moraš da ideš hitno negde, ne, da može ovde da se opstane, pa sad pričamo o tome, evo, dižemo taj nivo svi generalno, MMA i, znaš, u čemu se, evo, razlikuje, recimo, šta je tamo možda šta nedostaje, ne znanje, ne sale, nego taj broj boraca sa kojim ćeš ti da sparing. Partner, to je jedino. Ako Bog da. I meni je žao... A? Partnere? Sad ti pretvoriš, ja tamo zaboravim. Nemoj da ga čačeš. Čudim me da je šta tebi vi rođu pred krajem? Ako su rođu upalili, brate, onda je problem ozbiljan. Nije. Ne, ali ti sparing partneri, to si misli. Da, to sam mislio. Pa to, da, šta ti misli. Bože, ovaj to jedino to, ovo ostalo... Ali, nažalost, mora da se desi ta saradnja. Ti si, bre, ti si najstariji, ti moraš... Izvini, Gagi, molim te. Svi pričaju o toj
međusobnoj saradnji klubova, sparinga. Niko ne radi. I tu priču slušam decenijama. Znaš. To je ono teorija gdje svi trebamo da se pomažemo, da treniramo, ali praksa kaže nešto sasvim drugo. Nažalost, moje iskustvo je to da je sve ovdje, što god se uradi, da se radi na inat. To je glavni pokretač svega. Mi smo pokrenuli svi mi savez i amatersku cenu i amaterski sport na inat, ministarstvo koje je pokušalo zabranu. Ja dobro, nemoj Pa sad. je onda profesionalni sport rastao. A to je bila naša odbrana, odgovor na to Odgovor na njihove da nas napade. ugase. Ako mi dozvoliš da kažem svoje iskustvo. Mi smo pre toga imali nekoliko pokušaja ujedinjenja svih klubova i svi su okvirno bili za, ali kad treba da se radi onda nema nikog. Nekoliko puta. I to se vrtilo u krug i ništa nije napravljeno. Onda je taj pokušaj zabrane u stvari bio moment kad je sve nas ujedinilo i kad smo počeli svi da htjeli, ne htjeli, morali smo da radimo. To je što se tiče amaterskog sporta. Što se tiče profesionalnog sporta, pokrenut je SBC, pokrenut je Megdan, pokrenut je CFL i samo iz razloga, ali ovo u jednom momentu su bile 3 jake organizacije. I prosto su svako od njih želela da bude bolje od ove druge. U tom momentu konkurencije međusobnog sport raste, a potporu ima u amaterskom sportu. Takva situacija ne znam da li ima igde u svetu. Zato smo mi toliko odskočili. Barem ja tako vidim ceo taj ovaj. Znači to nije sad ćemo mi kao da pravimo sport, da ne, ovo je čista ono, i kroz istoriju mi pričamo da je ono sujeta najveći motiv. Evo ovo je i primjer ono. Znaš, to je barem moje neko viđenje, možda to sigurno iz svog ugla gleda drugačije. Tako funkcionišemo, mislim. To je moje viđenje stvari, sad možda neko ima, sigurno ima i drugi ugao gledanja, znaš. Pa dobro, ne znam, mislim, jeste bilo Tesla je, jel tako, prvi bio ono ozbiljnije takmičenje, da. Ovo ostalo, ne znam. Pa bilo je sve neki pokušaj po jednog turnira, ako je bilo. Ta Tesla je bila ispala kao, i to je opet, to je jedina zdrava priča. To je bio dobar podizanje sporta. Ne, bio je reality show baš iz cilja da se edukuje publika i da se animiraju ljudi. I onda kad je kruna svega toga došao finale i onda smo mi pokrenuli to takmičenje, a sticajem okolnosti smo se borili u Sloveniji gdje je to bilo na nekom nivou pa smo mi pokušali to da prekopiramo. Da tu postoji neki standard. Do tada je bilo... To je iz ideje, eto, to što si rekao ideja bilo. I onda smo poslije to malo standard I onda tu nastao, koliko veliki vakum je bio posle Tesla. Pa je onda... Od 2014. posljednji kad je SBC prvi, ne mogu se... Pa brzo je SBC posljednji. 2015. 16. sigurno. SBC, ja mislim da je počeo 13. Je tako? Da, kad sam ja još bio u sportu. I pazi, oni su sazrevali, to ne može se kaže, naš ti prvi SBC su bili daleko od ovoga, ali naš ono, SBC sigurno još uvek traje i naš ne bi ga sad samo poredim sa Teslom i ove ostale ne bi poredio To mi je baš kopija američkog eventa, ono. Jer ovdje sad imamo situaciju opet u Beogradskoj areni, ne znam koliko ima 5 mečeva, jedino ko prati preko Instagrama može da vidi čemu se radi. Pa ja mislim oko 6-7 će biti. Nego što arena bi trebala bude puna sad. Znači, taj kvalitet mečeva apsolutno. Ali znaš šta, aj sad da li ja grešim, mislim da više u Hrvatskoj je bio UFC, ili tako? Da. Da li misliš da je bio u Srbiji da bi toliko bilo ljudi kao tamo? Sigurno, došao bi sigurno. Ja nešto nisam baš sigurno. Ja mislim da su oni mnogo... Za tad. Da nekako mnogo... A u stvari možda i zato i nisu ovdje, zato što oni sigurno imaju bolje agente za te stvari. Sigurno je, što se tiče, pogotovo u to vreme, to je 2015. tako? Pa tako, ne znam, Veli je radio tamo. Da. Realno, Hrvatska je uvek imala to Cikatić, Mirko, oni to borilačku, tu istoriju imaju i oni više su u sportu borilačkom. Mnogo više se razumeju. Pa dobro, pazi, mi u kickboksu nismo, ali u boksu smo imali tekako i... Ali tu je bila, koliko je tu bila rupa? 30 godina, 40? 30 godina je rupa u boksu. A, dobro. Je li tako? 30 godina? 30 godina. Ako računaš na današnji dan. Pa evo, kad je krenula regionalna liga? Kad je krenula? Zadnjih par godina? Ne govorimo, da ne pričam sad... Nećemo sad o boksu. Ne. Reci mi sad, kad je sljedeće
ajde ovo sledeće sad što rade Stefan i Limp, Dobro. to je za par dana, 9.9. Arena, spremni su, povreda nema, Nema. očekujemo šampanjac i rakiju, kako ko šta voli, reci mi za Duleta. Pa realno je očekivati, vidi, da u narednih posljednjem tromesečju ove godine odradi jedan meč sad. Šta, kako, pazi, i ja sad i da znam kad radi, dok UFC ne objavi, mi ne smemo da objavimo, a ja ne znam, recimo. Aha! Ono što je najvažnije to je da si dobio vizu. To je najbitnije, da. Zato Da može da ide smire. Znači prvi put ide bez... Nemoj da neću. Evo za vizu. Ajde za vizu. Dovoljno je... Za vizu, Jovane. Vidi, nije sramota piti, što bi moja baba rekla, ako si pio, nisi mozak popio. Malo. Hoćeš daj malo da ti cipam. Daj malo da cipam, nazdravimo se. Neću, pa Ajde bre, neću ovo iseći. Pa imam, evo vidiš da... Iseći ovo. Neću. Ne, Ne neću. moraš. I ovo je za vizu, napokon. I gledat ćemo te. Ja imam ovo. Živao je ovo. To isparava tvoje ili... A preskočili smo jedan jako bitan deo. Izvini, preskočili smo deo posle pumpe kad se tuko. Ko si tu? Ko se Šalim se. Ajde, pa znam. Ne, preskočili smo jedan deo, sad sve pričamo, ti si tu 20 godina, ovo ono, tvoj klub ide, raste, uopšte nije bilo tako. Bilo je bukvalno... Ne, samo što znaš, u tom klubu, ja ne volim ono moj, sve moj do moj. Dobro. Nego u tom klubu ima mnogo trenera i od Saleta, Ivana, Spomeni ih sve što se... Big Majka, Vukašina, ko je još tu? A ko ti je Big Mike? Big Mike, Tanja. Ko je Big Mike? Big Mike je držač. Ed Holder. Debeli? Debeli Avanzovo, da vidiš. On je čovjek krenuo onako stidljivo, a sad je veoma dobar. A čiji je tu najbolji drug? Čiji? Duškova. A Duško? Duškić. Inače, kaže da... sam ja da držim UFC-u, gde je bio pre Indijanac. Kaže da Duško tamo sedi iza i sluša, ali nismo hteli da ga zovemo. Ne, naravno, da nam ne pojede sve. Da će nam. Jednu jako bitnu temu smo zaboravili, a to je da... Malo crnja tema, a to je ono sa džimovima što se dešavalo. A da, dobro. Pa dobro. što smo zaboravili? Krenuli ono 49, da kažem, 7 kvadrata. Da, krenuli su 49, pa ste prešli, gde ste posle toga bili? Mene samo, svi znaju to i ovo, kako je izgorelo poplava. Mene samo zanima kako si smogao snage da nastaviš dalje. Kako sam smogao? Pa ne znam koliko, par meseci bio ono na lekovima za smiranje. Ne, ali to je naš... A ne, znaš, ono kad pričaš pa oživljavaš neke uspomene. Mi uđemo, otkupimo tu salu kod Genexa recimo u krajem decembra, januar, znači februar, mart, 1. aprila meni zvoni telefon, neka devojka zove, naš 1. april, kao svi se zezali. Bilo veče, negde oko 8 sati, nema pojma, 9. Treba izbjegavati broj. I kao ćeš ti da otključaš ovu salu, kao izgleda ti nešto gori. I znači prekine. Izvini, molim te, kaj je to godine? Moram da se našali, znači zove ga neka devojka u 9 uveče za 1. april da mu kaže gore. 2008. Ajde, ne, stani bre. I staro bio 1. april i uveče i to sve. Ne, pa... 2016-17 bilo. A tako, 17. Tako, 17, 5 godina. Pa 1. april, bre, si glup. Nisam glup sam. Ne, i kaže, znaš, kao nešto ti gori, ja rekao, znaš, ali je fora, evo, ne znam kome je palo na pamet da zeba. I pozovem tamo nekog predsjednika kućnog savjeta, pošto je to bilo ispod zgrade, neke 600 kvadrata. I kaže, jeste, gori, evo, tu si vatrogasci. I ja spucam tamo, dođem kao malo, znaš, gori, 3 vatrogasnih kola, uši unutra da izvineš ovolika creva. Sad možeš zamisliš šta je dole u sali. I sad mene normalno, znaš, nervni slom ne bi... I ja kao nešto idem i vraćam se i oni se pakuju, a to me baš zatuklo. I ja pakuju se i vidim trče na jednom i opet se raspakuju. I šta se sad dešava, bre? I ja izađem ovamo van zgrade, a kroz ove kablove od struje provuklo gore na drugi sprat i gori, kulja dim iz svih tamo onih međuhodnika.
I ja vidim cela zgrada gori, rekao, sad će ljudi će izginuti. Ne znam šta se dešava, ono u stvari dim kuljave. To me ono, rekao, bre, pa poginuće ljudi od... Neki je spoj bio, ne znam, nešto loše urađena instalacija pre nas i ba zna Duško, ono, ulazili smo dole sa gas maskama da bi to iznosili, čistili. I to, bio sam, ono, nebitno. Mislim, to mi je jedini period kad sam baš bio slab, ono. Jesi mislio da ćete nastaviti ili si bio skroz normalno jedan? da sam mislio, pa nisam umro, jeba. Ne, ali nije te ono slomilo da si bio u fazonu, bio sam rasturen, ali idem dalje, šta da radim. A posle toga ide novi udarac, a to je poplava. Da, ono, imali smo i salu u Jerkoviću i sad tamo smo plivali Tamo ste plivali? U vodi, a i onako isplivao. Drobončić. Ja, i znali smo šta komšija. Šta si jeo, majke, ti ga nabije? Udaraš ovo sa ono I onda i tu salu izgubimo i poslije smo krenuli ovamo Sinergija, pa... Ko je, ajde da ne pitam ko je, a je li bilo pomoći? Kada se to desi? Da, ali znaš ono, svi kao, znaš ono, hejteri, znaš ono, to sam negde već i rekao. I sad, ti kad imaš, ne znam, 100.000 ljudi, ovamo 1.000 onih, znaš onih što se deru, što pričaju svašta. I sad ti misliš da je ovih mnogo više nego ovih, drugih mirnih. Međutim, kad nam je trebala pomoć, mnoštvo ljudi se javilo i pomoglo i bila je neka akcija, nešto. Pa i Igor je napravio spada u ovom Delta City je bio, da. Tako da ne, dosta je ljudi pomoglo. Svaka čast je. Ali najveća stvar je bila što smo bili osigurani. Pa ne, pa šta bi se... Jesmo bili, pa jesmo. Pa šta bi, ne bi, od čega bi se... Znaš, sve su to bile pomoći. Pa je. I ova bato. Ne, preuzeli smo od ovih starih od kojih smo otkupili, oni su imali osiguranje, mi nastavili da plaćamo. Što mi se našlićeš, imali smo osiguranje, pa kao... Ne bi se oporavili. Pa to, ja nisam za to znao, zato ja pitam kako ste se oporavili. Pa ne, ono sve pomoć, znaš, ono, imaš hleba, vodu i... Ne kažem, ne omalovažavam ja te pomoći, jesu nam bile bitne, značajne i bitno ti da vidiš da ljudi hoće da pomogu, ali osiguranje, živelo osiguranje. Šta imaš da nam kažeš za Čiča Miča gotova priča? Pa šta? Daj nam neku satisfakciju. Kad će... Ne to, Jovane, jebote, stvarno si bezobrazan. Nisam to mislio, što... A šta to? Obećaj nam kad će UFC, moj kum i Stefan. Bar to bit će, evo, u naredna 3 meseca. Ako Bog da. Pa sad... Pa šta Olimpij uvek spreman, on je uvek na 70. Šta ima veze, Bog s njega tim guraš, se ne bije. može na Nagana da ide. Kako? Pa da, ja samo gurneš i ja idem na Nagana, čuj. Šta gurneš? Kuma gurne, brate. Gurneš kuma. A ne, vidi, znaš, kad sad Duško je tu gde jeste, Stefan je na korak do toga. Ali prije Pa ne, ali znaš, meni je žao njega, jer on stvarno jeste taj nivo. Nije ja sad da nešto... Ali, znaš što je ono, ali što devačku sreću kvari ovaj. Uvijek nam treba 2 cm. Pa ne, nije to što je on rekao, nije imao ko da ga sprovede do... Pa dobro, bre. do cilja. Pa hoće da kaže to i meni, mislim, rekao mislim, reci ti šta ja pričam za sebe. Pa ne, šta, pa jeste, znaš, da je imao ko da ga vodi, ne ja, bilo ko, da je vođen od početka do vođen, ko da je... A dobro, to i jeste. Kroz karijeru, znaš, ono... On bi bio već, ali... Sad šta će biti, znaš, ne možda razmišljam, idemo tu gde smo. Daj nešto optimističnost za kraj, nemoj ovaj pesimizam. Daj optimističnost. Pa šta je pesimizam? Ovaj čovjek i dalje trenira. Ja i treniram, ne posustaje. I ovi ostali se bore. Da pokažem da i sa 3 deteta može da se trenira. Pa šta optimistično? Pa to ti je ono, znaš, što sam već i rekao, radi u životu ono što voliš, istraj u tome i... I bit ćeš porno zvezda. Eto ti optimistički. Pa dobro, čekaj, nema pa on to voli, evo. Ja to volim. Znači da istrajem i kad završim, bit ću porno zvezda. Ne, to bit će on, ti ne možeš da hoćeš. To će biti glumac, kuma ja ću da snimam. Ti nisi lep kao...
te ladim. Ništa, hvala ti Jovo puno što si Molim, bio. evo, popili smo jednu, Popili smo ne jednu više. flašu. sad. Jednu flašu, ali bukvalno. Hvala ti što si bio, stvarno. Hvala vama što ste me pozvali. Don't worry. Nekako je bio red. Čekaj, bre, da Zvali smo ti ranije, ali Duško ti ispalio. Duško je kriv za sve. Pa nije, nebitno, ne volim da gostuje naš zato što šta ovaj matori tu ima da izvineš, kaži. Kako ima? A imaš dosta da kažeš, baš mislim da je greška što Prvo, ne gostuješ. što ćeš sad u penziju, a drugo što si u sportu A ne u bar sportsku 45 godina. 50. Pa eto, 50 godina u sportu, a 20 godina u MMA. I ubacio... I u BJJ-u, da ne Ti si u kažem stvari jiu-jitsu. jedini čovek koji je ubacio direktno iz Srbije borca UFC. Ti si prvi i... Dobro, aj dosta više o meni. Ti si ovo, znači, zvezda vodilja. Ne, aj završamo. Ti si ovo, znači, zvezda padalice. Znači i ovo... Ajde, živeli, da si živi, zdrav I da ti je prav. Jedini grođa pije. Ajde, živeli. Hvala, živeli, ajde. Jesmo počeli?